lažna uzbuna. Stavi pojačanje! Napadnuti smo! Igračka plačka. Ne sjećam se kad sam se poslednji put osjećala ovako sveže posle kupovine. Neverovatno. Pa, možda zato što si povela svoju ličnu mazgu sa sobom, Clover? Zar Randy nije božanstven? Sačekaj me ovde, najdraža. Idem po kola. Važi, Randy, ako insistiraš. Zar nije malo ružno tako iskorišćavati sirotog Randija? Da, šta ti je on? Dečko ili igračka? Molim vas, šta mogu kada sam toliko neodoljiva da momci moraju da ispunjavaju sve moje potrebe? Wow, to je stvarno bilo brzo. Ne mogu da pustim najlepšu devojku na Beverly Hillsu da me čeka. O, Randy, ne preteruj. Pa, gde ćemo mi da sednemo? Napred, sa mnom. A šta je sa Randijem? Ne brinite za mene, ja ću busom. Odlična ideja. Clover! Šta je? Randiju ne smeta. Ulazite li ili ne? Ćao, Clover! Ne mogu da verujem da si ga poslala na autobus. To uopšte nije u redu. Upravo si. Trebalo je prvo da ga podsjetim da mi pokupi stvari sa hemijskog. Sada, ko je za popodne na plaži? Sigurna si da je to dobar predlog? Nešto se ne oblačilo. To nije oblak, nego organizacija. Dobar dan, devojke. Zdravo! Bio je dobar sve do sada. Izvinjavam se zbog ometanja, ali reč je o nečemu prilično hitnom. Super! Kao u bioskopu na otvorenom. Samo nema kokica i ljubljenja sa slatkim momcima. Devojke, malo pažnje. Izvini! Uzbuna, uljez, uzbuna, uljez. Kao što vidite, neko je upao u jednu vojnu bazu Nevadi. Ukradeni su strogo poverljivi mikročipovi sa veštačkom inteligencijom. Jezivo. Moglo bi da bude ako čipovi dođu u pogrešne ruke. Koliko sam shvatio, vrlo su moćni. Onda je bolje da požarimo i saznamo gde su završili. Tako je. A sad oprema. Infracrvene naočare sa senzorima za pokret, bungee pojas sa kablom na izvlačenje, čizme sa titanijumskom bušilicom, kao žilet oštri, veštački nokti na uvlačenje u plavoj boji i Walkman sa elektromagnetnim poljem. O, strava! Mogu da slušam muziku i sređujem zlikovce u isto vreme. Doviđenja, devojke, ili što kažu vojsci, polazak. Znači, nestali su samo mikročipovi? Tako je, I nema znakova nasilne provale u bazu? tako je. Samo mala rupa u zidu zgrade. Premala da bi se iko kroz nju provukao. Osim ako lopovi nisu miševi. Šta? Kao da se i čudnije stvari nisu događale? Zašto bi neko želeo da ih ukrade? Možda da napravi robota ili neko pametno oružje. Slični čipovi su ukradeni pre oko godinu dana. Razdvojimo se i potražimo tragove. Hej, pogledajte ovo! Šta je to? Liči na naš standardni borbeni šlem. Samo veoma sitan. Aleksina teorija o miševima više ne zvuči glupo. Hvala. Hajde da ga pokažemo Jerryu. Možda on može da nam kaže o čemu je reč. To je dodatna oprema za akcione figurice. Ograničena serija vrhunskih vojnika po imenu Borbeni Čak i Borbena Beti. Čekaj malo, kogod da je upao u bazu, poneo je igračke sa sobom? Tako izgleda. Da li mi se čini ili zlikovci postaju sve patetičniji? Gde možemo da nađemo te borbene Čakove i borbene Beti? Piše da se prodaju samo u jednoj radnji. Svet igračaka u Burbanku u Kaliforniji. Onda ćemo tamo i da se zaputimo. Čućemo se, Jerry. Ideš li, Clover? Čim proverim poruke. Kakva drskost! Randy mi je ostavio 35 poruka. Mislila sam da ti se sviđa kad se ponaša kao sluga i ispunjava sve tvoje potrebe. Da, i sviđa mi se, ali to mu ne daje pravo da mi zatrpava glasovnu poštu. Mislim, stvarno, kako ću pored njega da komuniciram sa drugima? I nećeš, zato što smo na važnom zadatku, sećaš se? A da, nezreli zlikovac opsednut igračkama. Idemo! Super
su igračke, ali kakve imaju veze sa upadom u vojnu bazu? Ili sa čipovima sa veštačkom inteligencijom. U tom slučaju bolje da odustanemo od svega. Verovatno još možemo da stignemo na plažu. Ali ovo je ipak malo previše. Šta to rade? Izgleda da šire svoju vojsku u stilu doktora Frankensteina. Mislim da mi je jasna veza sa mikročipovima sa veštačkom inteligencijom. Hajde, idemo odavde. Kuda ste pošli, crvjedni? Nikud. Tu si u pravu, malena. Hvatajte ih! To boli. Bežite od mene. Izvini, moram da idem. Sa njom niko ne sme da pobegne. Imaš sreće što nisam ponela petkalicu za muve. Ovo ti je za to što si mi dirao frizuru. Ovo ću uzeti. Hej! Evo ti kauboju. Šta to? Jeste li dobro? Pokažite im, momci! Šaljite hitno sanitet! Odvratili smo im pažnju. Sad bežimo. Savršeno! Uhvatili smo ih u zamku. Šta ćemo sad? Da se nadamo čudu. U vidu tajanstvenog kombija? Upadajte! Što se mene tiče može. Pažnja vazduhoplovnim jedinicama! Uništite taj kombi! Imamo društvo. Pazi! Dobro, ovo je već bilo suviše blizu. Ne brinite, imam plan! Lepo. Možeš li sada da nam kažeš ko si ti uopšte? Ja sam Set, dizajner igračaka. O, da pogodim, ti si kriv za ona zla stvorenja tamo, a? Plašim se da jesam.
Ne bi bilo loše da preispitaš šta za tebe znači reč igračka. Baš tako. Kakav je ovo mikročip koji sam našla u dinosaurusu? Da vidim. Ovde piše da ima izuzetno snažno unutrašnje električno napajanje i ogroman broj mikroprocesora. Postoji samo jedna vojska koja je mogla da napravi ovako nešto. Američka vojska. Pre oko godinu dana sam pozajmio nekoliko čipova da od njih napravim najrealističnije igračke vojnike. Pozajmio? Pre će biti da si ih ukrao. Dobro, ukrao, ali kunem se da nisam znao koliko su moćni. Nisam znao da će igračke ovako da se ponašaju. Kao da same razmišljaju. I to kao zločinci. Hoćeš da kažeš da su ovaj put igračke provalile u bazu? Da, potpuno su van kontrole. Wow, to objašnjava onaj šlem koji smo našli. I sićušnu rupu. I sad uz pomoć čipova stvaraju vojsku od drugih igračaka. Ali zašto? Nisam siguran, iskreno. Plašim se da saznam. Randy, kako si me pronašao? Veruj mi, nije bilo lako. U redu, šta hoćeš? Donao sam ti džemper ako ti bude hladno. Večeras bi trebalo dosta da zahladi. Randy, možeš li da mi učiniš jednu veliku uslugu? Tvoja želja je za mene zapovest, dušo. Možeš li da nestaneš, jer sam trenutno veoma zauzeta? A? Nema problema, vidimo se kasnije. Dobro. Randy je upravo od božanstvenog postao nepodnošljiv. Da pređemo sad na nešto važnije, kao što je zaustavljanje onih igračaka. Ali ne znamo gde su. Možda se vrate u moju fabriku igračaka. To im je glavna baza. Onda ćemo tamo i da ih sačekamo. Idemo! Pa, zašto se opet šunjamo po setovoj fabrici? Ne želimo da išta rizikujemo. Da, dosta mi je zasjeda za jedan dan. Hajde, možemo ovuda. Ništa ne vidim. Uradi jedno brzo skeniranje, Alex. Mislim da vidim nešto pravo ispod nas. Hajde da ih sredimo. Sad ćeš ti da vidiš. Hej, zašto se ne brane? Ovo su prošlogodišnji modeli. Oni bez čipova. Onda smo za džabe izvodile akrobacije. Bez zarobljenika! Ovo je sad već skroz nadrealno, da ne kažem ponižavajuće. Dosta priče, gospođice, začepi u vrstu i uvuci u stomak! Razumem, gospodine igračko. Odličan plan za navlačenje neprijatelja u našu zamku. Nije bilo nikakvog plana, ja sam... Vod je spreman za finalni zadatak. Napad na zgradu Ujedinjenih država. Ne smete to! Ljudi će stradati! Kao komandant ti naređam da položiš oružje. Izdajica, uhvatite ovog ratnog zarobljenika! Razrešavam te dužnosti komandanta. Osvojit ćemo sve bez tebe. Plašila sam se da će nešto tako da kaže. S obzirom da je živ samo dan, dva, prilično se uživeo u ulogu zlikovca. Za sve sam ja kriv. Nisam imao nameru da igračke budu opasne. Kad smo kod opasnosti, jesu li one mine prave? Da li ti je sada jasnije? Ne brinite, ja sam kriv za ovo, ja ću vas izvući. Možda bismo mogli da se zaljuljamo do onog stola. Vredi pokušati. Uspemo je! Još samo! Ne mrdajte! Izvešću nas iz minskog polja.
kažem sad, potrčite. Sad! Bez uvrede, Seth. Ali tvoja fabrika nije ni malo zabavna. Devojke, zgrada Ujedinjenih država je pod opsadom usred veoma važnog mirovnog samita. Morate odmah tamo, sudbina samita je u vašim rukama. Odmah krećemo. Uzgred, treba da pokupiš nekog. Smatrajte to obavljenim, imam vašu lokaciju. Stvarno mi je žao. Tehnički gledano ti jesi zločinac. Idemo, devojke. Izgleda da su već zauzeli zgradu. Morat ćemo da nađemo drugi način da uđemo. Kad sam rekla drugi način, nisam mislila na kanalizaciju. Nadam se da ne očekujete da izađem kroz WC šolju. Okomili su se na delegate samita. Moramo da izvučemo te ljude odande. Šta li je taj sad naumio? Koristi zgradu kao ratni štab za kovanje zavere da osvoji svet. Nekad sam mislila da bi bilo lepo da svetom upravljaju igračke. Ali više tako ne mislim. Moramo da izbacimo ovu vojsku iz stroja. Sad ili nikad. Clover, pođi sa mnom. Alex, kad im skrenemo pažnju, ti oslobodi delegati. Ovi nokti na uvlačenje bi mogli da pomognu da poremetimo planove tog malog ratnog huškača. Gde baš sada da slomiš nokat? Ujezi, hvatajte ih! O ne! Pazi! Stiže teška artiljerija! Ne brinite, za čas ću vas izvući odavde. Imam još jedan adut u rukavu. Au! Hej! Zar ne bi radije Kobayagi pila čaj? Evo me, ptičice, uhvati me! Brzo, bežite! Dobro, hoćete grupu igru lutkice? Nema problema! Zadatak obavljen! Trupe, u napad! Zašto je Seth morao da napravi ovako izdržljive igračke? Držite se, devojke, ja ću vas spasiti! Sad si moja, gospođice! Clover, to je to! Elektromagnetno polje! Alex, baci mi Walkman! Igri je došao kraj! Odlično obavljeno, devojke. Svet je ponovo bezbedan od odbeglih igračaka. Nekako mi to ne zvuči toliko impresivno koliko u stvari jeste. Moramo li da strpamo Seta u zatvor? Clover ukrao je tajnu vojnu tehnologiju. Ali, pošto vam je spasao život, predložit ću da kazna bude društveno koristan rad i da se na taj način iskupi. Randy, šta ti radiš ovde? Poliram ti kola, draga. Ostalo mi je malo vremena posle tvog domaćeg, pa sam ti ispremio ove dijetalne kolačiće. Randy, morat ćemo malo da popričamo. Da nije zbog kolačića? Alergična si na kokos? Ne, nije zbog kolača.
već naše veze. Ne mogu da se zabavljam s nekim koji ispunjava svaki moj hir. Ti ne možeš? Znam da zvuči suludo, ali treba mi neko s kim mogu da budem u pravoj vezi. A ne igračka. Znači, ostavljaš me? Da, ali možemo da ostanemo prijatelji, zar ne? Okej, pa bolje da krenem. Moram da nađem nekog da večeras ide sa mnom na koncert Teen Sikla. Ha? Ti si ikao koncert? Nabavio sam karte za prvi red. Vidimo se! Randy? Čekaj! Pogrešila sam!